a Nelin bivši partner odlučio se za drastičan korak. Roditelji male Nore nisu se rastali na lep način, a najnovija vest sigurno će potresti starletu do srži. Asmin je otkrio zašto se odlučio da pravdu potraži kod organa reda i mira. Sinoć sam prijavio Nelene roditelje policiji. Dete drže bez moje saglasnosti kod njih. Dete u Sarajevu tamo bez moje saglasnosti, poručio je Asmin na početku. Ćerka mora da napusti državu da dođe u Australiju. Imam starateljstvo, kroz par dana će dete biti kod mene. Nisam hteo da ga uzimam, pošto je greh odvajati dete od majke, ali sam pratio 3 meseca tetku i baku tog deteta i vidim da je propast, dodao je Đurđić. Neću više da dozvolim da detetu manipulišu i mene i narod, tako da će kroz nekoliko dana dete da bude kod mene. Ej, baka tog deteta daje izjave za medije, zaključuje on.